Nalazimo se danas na Expo 2020 u Dubaju. Grupa ljudi iz naše kompanije Jela je ovde u poseti. Ima nas 35. Došli smo ovde da vidimo šta je ovaj svet uradio i gde ovaj svet dalje ide. Naravno, puni smo impresija, doživljaj je neverovatan. Ovo ko nije video, propustio je zaista dosta u životu. Bićemo narednih 5 dana ovde, malo odmarati, malo gledati sve ova dostignuća. Zaista je vrlo impresivno videti sve ove stvari i doživeti i odneti u našu Srbiju sve ove lepe utiske i onda živeti na taj način u budućnosti i težiti da mi u Srbiji ostvarujemo neka takva dela, jer evo kako ovde vidimo, sve je to moguće. Sve to čovek napravio, sve su to neki ljudi projektovali. Čak sam saznao da i dosta naših firmi iz Srbije je radilo projekte ovde u Dubaju, što mi je naravno strašno drago, jer i mi smo firma koja stvara i radi, dizajn i snabdevamo velika tržišta. Bićemo u skorije vreme prisutni i u Dubaju sa svojim proizvodima i nadam se da će puno naših ljudi dolaziti ovde da vidi i da se divi svim ovim stvarima. Moje ime je Đorđe, već 5 godina radim u kompaniji Jela Jagodina. Velika mi je čast da ja i moje kolege prisustvujemo ovom događaju Dubai Expo 2020. Ovom prilikom bi se zahvalio naravno vlasnicima kompanije koja postoji već 30 godina i ovo je, eto da kažem, možda neki vrhunac za nas radnike, za nas zaposlene u Jeli posete jednom ovakvom prestižnom svetskom sajmu. Mi definitivno smo jedni od retkih koji možemo da prisustvujemo svemu ovome i stvarno hvala firmi Jela i zadovoljstvo mi je da budem deo ovog tima i ove ekipe. Tako da ovo je tek početak, nadam se još mnogim posetama i mnogim iskustvima u narednim godinama. Ovo je nešto što niko ne može da zamisli da stvarno postoji. Tako da svaka preporuka, zahvaljujem se firmi na ovom fenomenalnom izletu i idemo dalje.
Iako je ova poseta za Jelin tim bila namenjena Expu koji se održava u Dubaju, imali smo prilike da posetimo i mnogo raznih drugih zanimljivih destinacija u Dubaju, kao što je bila pustinja u kojoj smo imali džip safari, vožnju sa profesionalnim vozačima. Pored toga posetili smo i Global Village gde su se predstavile mnoge azijske zemlje sa svojim proizvodima, gde smo mogli da vidimo koliko je veliko bogatstvo u stvari tih zemalja. A evo danas smo i ovde na popularnoj palmi, takozvanoj Palm Jumeirah. Iza nas imamo prelepi hotel Atlantis, tako da se nadamo da cela ekipa iz Jele i ceo Jelin tim je uživao na ovom putovanju. Evo u Dubaju smo zahvaljujući vlasnicima naše firme Jela, koja nam je omogućila da se družimo 3-5 dana u tako fenomenalnom ambijentu. Najveći doživljaj je gde god smo prošli, svi su se okretali za nama. Grupa složna, ujedinjena kao i firma sama. Lijepo smo se nadružili, lijepo smo se zabavili, nažalost ćemo se rastati, Dubaj manje bitan, idemo mi dalje.